I ćao drugari, dobrošli u moj novi klip. U današnjem klipu želim da vam predstavim preparat Tetra Gold Med. E sada, zašto snimam uopšte ovo? Ko što već snimam ostale preparate, ne snimam sada, ja ovdje recimo kod da kupim, ja pročitam ovdje čemu služi, ja vam to vam posle kažem, ovdje je malo teže, tako da ako nešto propustim, imate sigurno u Google, uđite i pogledajte. Sada, zašto ja uopšte onda snimam ovo? Snimam zato što mi sad provjeravamo ime dejstvo, da li ovaj preparat deluje i da li je on dobar. Znači svaki preparat će da koristimo i ja ću da vam kažem da li on ima dejstvo, znači snimat ću tamo ovdje što je piše, znači reći ću vam ako svojim slučajem opet ko što je kod mene vrlo teško se pročita ili uopšte nema. Čemu služi da bi vi znali, ali najviše od toga da li ima dejstvo. Uopšte nekako. E sada dok pričam ja snimat ću vam ribice. Znači prvo i prvo, znači trebali bi ako koristite aktivni ugalj da ga izbacite 24 časa, znači upotrebite sad ovaj lek i posle 24 časa možete da ga vratite. Druga stvar je da ne koristite preparate, znači kažemo isto koje su za bolesti, kao što je recimo ovaj, onda nemate čega da se plašite jer ako usipate i vidite plavu boju, to je zato što je on plave boje, znači nije ništa ono strašno, da se, ne znam, da se nešto desilo s njima, da se dugo stoje ili tako nešto. Sada, u kojoj on bolesti obično služi? Bukvalno sve, znači ovdje piše isto, ali bukvalno skoro sve. Recimo, najgora bolest jeste ono kad peraje krenu samo od sebe da im se, da kažemo, ne znam tačno, ne znam baš imena tih bolesti, kao da im se onako kao rasture, ne znam kako, cepaju se, ali nema, znači ne grizu druge ribice i bele tačkice koje su najpoznatije kod zlatih ribica. Znači, evo, ja sam imam s ovom manjim zlatom problema, sada više nemam, sa ovom imam sa perajima onom tamo dole, tako da vidjet ćemo kako će da delo, znači sa ovom je rešila problem, a sada ćemo da li će i sa ovom imam problem, znači s velikom ove tri su mi baš ono zaradile, a ove druge nemam da prebacim tako da mora da bude s njima, ali da kažemo da sada nikad nisam imao problema. Obično kad mi se zarazi jedna, obično nije prenosila na druge, mada je mnogo, mnogo moguće da su sve zarazne, jer jedna obično kad ono, onda i druge, ali recimo te bele tačkice nikad nisam vidio kod više ribice, obično kod jedne. Se pojavi pa onda vjerojatno ovoj prođe pa se pojavi kod druge, znači tako mi se dešavalo. Treba, naravno to dobro, trebate ga čuvati. Trebate ga čuvati, znači na hladnom mjestu, znači nikako na suncu, to je ono normalno. I to je bilo to ljudi što imam, znači toga da kažem, znači on ima dejstvo za sada odlično, ako bude nešto bilo, ne bude imalo nekako više dejstvo, ono, da kažemo, loše, to je s njim izdravilo stale ribice, onda ću ja naravno to da vam snimim klip i da vam kažem. Tako da ljudi, ako imate problem sa zlatnim ribicama, ja vam preporučujem, znači ovaj preparat bez problema, nemojte znači da se plašite da je sad loš, već je dobar, meni je već ribice, znači ono, da kažemo, krenulo u zdravlju. Vidjet ćemo sada za ostale, da li će da deluje. Do sada ima napretka, ali vidjet ćemo opet. To bi bilo to ljudi, znači ja vam snimam ove klipove sa ovim preparatima, samo da bi rekao da li ima neko dejstvo, jer bukvalno ja odem u prodavnici, vidim preparat, pročitam pa za čemu služi, zašto mi treba prvo, ja vidim da mi treba za bolest i nađem taj preparat, neki drugi. Recimo ima više vrsta ovako za zlatih ribice, ali recimo uvijek ću drugačije da isprobam da vidim da li ima dejstvo, jer postoje ga, bar tako ću neke koje nema nikakvo dejstvo, ja ću da snimam i ako slučajno taj snimim i ima, znači ono, to jest nema dejstvo, ja ću opet da snimim i reći ću da nema, a ako recimo sa ovog preparata, ako ne bude imalo dejstvo na druge ribice, to je samo na ove, reći ću da najbolje za tu bolest i tako to. Tako da, šta god više zanima, slobodno imate na Google pogledajte, sigurno ima na Google pogledajte, ukucite. Znači, evo još jednom vam pokažem kako piše, znači tako napišite, naravno, ja engleski ne razumijem baš lepo, to jest da čitam. To je bilo to, ljudi. Znači, snimat ću vam ovako klipove, znači, ja vam snimam prvenstveno samo zbog toga da li ima dejstva, kao što sam već ponovio ko zna koji put do sada. Jer, da kažemo, ja uvijek odem tako, pogledam, uzem drugi, stavim
tako ću uvijek da radim i vama ću snimati da li ima dejstva, jer ako kupite neki koji nema, džabe kupujete. I to je bilo to, ljudi. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerite i pretplatite me kanal. Ćao svima.